Tvoja slika je na billboardu. Koji je bio tvoj prvi utisak, raspoloženje kada si video billboard? A koliko je bilo teško popeti se na billboard? Bilo je veoma teško, moralo je da se uloži konstantno vreme. Kako su reagovali tvoji roditelji i prijatelji? Bili su veoma zadovoljni. Kako si gradio sebe kroz školovanje i da li si imao neki svoj način rada? Da, konstantno sam učio, svaki dan sam radio malo kručno vreme za svoj sposob. Koja si predmete posebno voleo? Matematiku, fiziku i... Postoji ona latinska izreka, ne učimo za školu, već za život. Sugestivno pitam da li je to bio i tvoj moto. Nalaziš se na jednoj životnoj prekretnici, kako si ih savladao? Dobro. Na koju stranu krećeš dalje? IT gimnazija. Koji je neki tvoj savjet, poruka ili želja? Da nikad ne odustajem. Kaži mi samo nešto o sebi van škole. Šta voliš, šta čitaš, slušaš? Volim druženje sa drugarima i od svega najviše. Malo da slušam u tom. Imaš li neki hobi, šta radiš u slobodno vreme? Nemam.